K-I-T-T-I, a sada svi, zdravo Kiti! Ko nam cveće zasadi, red u bašti napravi, naša Kiti, Kiti, Kiti. Ko pozove goste sve, da se dobro zabave, naša Kiti, Kiti, Kiti. Hajmo sada svi, da kroz igru mi, nove stvari učimo. Ovaj svet je super zabavan, samo budi vedar i odvažan. Svejedno da li je kiša ili sunčan dan, ona rado igra se i sa svima druži se. Naša Kiti, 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 crta lepe sličice, lepo boji ptičice. Naša Kiti, Kiti, Kiti. Hajmo sada svi, da kroz igru mi, da kroz igru neke nove stvari učimo. K-I-T-T-I, K-I-T-T-I, zdravo Kiti! Tik tak. Kiti, zašto me nisi probudila? Već je jutro. Šta? Šta nemoguće? Trebalo je da nebo sinoć bude puno zvezda padalica i ja sam htjela da poželim želju. Pa, ne znam šta da ti kažem. Znam da sam podesila časovnik za buđenje. Stao je. Zašto je morao da stane sada? Pomeri se. To ti ništa neće pomoći. Radi, rekla sam. Biće samo još gore. Pitam se kako li je u časovniku. Nebu pod oblake, balonom vinućemo se. Usne same se nasmeše, dok prelećeš krovove. Pozdrav moj prenesi pticama, kad ti mahnu krilima. Svet se ogleda u tvojim očima. Sve ispod nas malo izgleda, ko tepih šuma zelena. Vetar veselo nosi baš pozdrav naš. Po širokom plavom putu, po širokom plavom putu, napred u nepoznat svet. Ovo nije vreme za čuđenje. Izgleda da smo slomile sat. O, ne! Šta ćemo da radimo? Hej, Mimi! Nešto čudno! Ha! Trebalo to da radiš. Upravo si. Hej! Jeste li vi razbile sat? Žao nam je. Stvarno ste uradile užasnu stvar. Ovo se nikada ranije nije desilo. Gospodine, kako to da se i vi niste zaustavili? Ja sam zadužen da pazim na sat. Ja sam jedini koji se nije zaustavio. To je baš super!
To znači da vi možete da popravite sat, zar ne? Tako mi je drago. Pa, to baš nije tako lako. Kako to mislite? Nikada ranije nisam popravljao sat. Molim? A šta ste očekivale? Časovnik se nije zaustavio 1000 godina. Ha, volela bih da nam to niste rekli. Šta ćemo da radimo? Ja ne mogu dalje. Vas dve nastavite. Ako idemo same, ništa nećemo moći da uradimo. Samo idite, očistite ili već nešto... Šta? Da očistimo? Oh, stvarno je veliki. Kako li se pokreće? Mislim da mi ovde ništa ne možemo da uradimo. Uvek sam mislila da u časovniku žive vile i da ga one pokreću, ali izgleda da nisam bila u pravu. Ne mogu da verujem, Kitty. Gospodine, šta bi trebalo da uradimo? Tražite da li je nešto začepilo zupčanik. Dobro. Da vidimo. Ovaj zupčanik i ovaj zupčanik se pokreću zajedno i tako pokreću ovaj zupčanik. Joj. Kitty, šta to radiš? O, stvarno sam umorna. Ostale smo budne do kasno prošle noći, Mimi. Hajdemo kući. Kitty, šta to pričaš? Naša je greška što sat ne radi. Ne možemo samo da odemo kući. Ali čovjek zadužen za časovnik je ovde. On nije baš od koristi. Žao mi je što mislite da vam nisam ni od kakve pomoći. Znate li u čemu je problem? Nemam pojma. Izgleda da je nešto zaglavilo zupčanike i oni nisu mogli da se pokrenu. Ali više nisu zaglavljeni. Zašto se onda ne pomeraju? Mislim da ću da drevnem. Kreće se, ovo je divno. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Stvarno se pomera. Tik tak, tik tak. Drago mi je što se popravilo. Ja sam ga popravila. Stvarno? Ovo izgleda predivno. Opa! Hvala vam. Hvala vam. Požuri i popravi. Rekla si da sve prepustimo tebi, zar ne? Da, ali... Trebalo bi više da mi se spava za to. Meni se ne spava ni malo. Trebalo bi da mi se više... Kitty, ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem da si stvarno zaspala.